Za predstojeći novogodišnji sajam u Kragujevcu pripremljen je bogat program namenjen najmlađim sugrađanima. Organizatori najavljuju pozorišne i lutkarske predstave, nastupe plesnih grupa, takmičenja za najbolje likovne i literarne radove, mali bioskop sa crtanim filmovima, kreativne radionice. U okviru umetničkog programa na dečijem sajmu Zimska čarolija možete pogledati bogat umetnički program, kao što su razne predstave lutkarskih pozorišta, pesmo protiv droge, predstave plesnih škola, Dolls, Aplauz, kinepraktika, jedan javni čas baleta. Možete pogledati predstavu Petra Pana. Možete pogledati takođe nastup plesne škole Ritmiko, nastup plesne škole Dolls. Zabavni parkovi, klovnovi, animatori biće takođe deo ovogodišnje ponude, ali brojni izlagači dečje garderobe sa sajamskim popustima najavljuju na Šumadija sajmu. Predviđene su i brojne nagrade od Frikom sladoleda, ulaznica za arenu Fun Factory, kao i za najbolju masku novogodišnjeg maskembala koji će biti održan u subotu. U okviru zabavnog programa sva tri dana nas očekuje mali bioskop, gledamo crtaće i crtamo zajedno. Biće arena Fan Factory koju će imati preko cijele hale Zip Line, to je nešto novo, na bilo kom do sad pravljenom dečijem sajmu. Moći će da isprobaju roditelji i dečica. Biće zabavni park Joker sa svojom trombolinom i drugim ostalim animacijama za decu. Biće animatora poput Duška Doguška, Deda Mraza. Najmlađi sugrađani družit će se i sa pripadnicima vatrogasne brigade, saobraćajne policije, a na sajmištu će biti i pedijatri Doma zdravlja. Ovo druženje biće edukativnog karaktera. Novogodišnji sajam Zimske čarolije biće otvoren od 24. do 26. decembra od 11 do 20 časova, a ulaz za posetioce i ovoga puta biće besplatan.